Dobro veče. Ložilo se i ranije, vozilo se i ranije, fabrika je bilo više i radile su, ali nikad kao do sada nismo bili upozoravani na zagađenost koja je i danas veća i od najveće. Nije da se ne brinemo i naš gledalac reporter pokušava da nađe neku logiku. Ovo je fotografija sa Dorćola, snimljena sinoć, juče popodne i to otprilike ovako izgleda. Upozorenje. Šta sme da se loži u gradu i ko to kontroliše, e to proverava naša Nataša Bošković. Nataša? Evo najpre rado podatak koji smo dobili od Agencije za zaštitu životne sredine da je vazduh na Starom gradu u ovom momentu jako zagađen. Nešto bolja situacija je na Novom Beogradu i Mostaru, a vazduh je u ovom momentu jedino čist na Vračaru i Zelenom brdu. Dobra vest je ono što smo dobili iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, a to je da se od sutra u glavnom gradu očekuje pojačan vetar. On će u petak i subotu i nedelju duvati toliko jako da će pročistiti vazduh do nedelje. I dalje stoji preporuka da hronični bolesnici i trudnice iz svojih domova ne izlaze u prepodnevnim i poslepodnevnim satima, već da svoje obaveze odlože za period od 11 do 13 sati. I kao što si rekla, osim saobraćaja u glavnom gradu, veliki udeo u zagađenju vazduha imaju i individualna ložišta i dalje veliki broj domaćinstava greje se na drva, ugalj, ali i mazut. Postoje oni koji čak za loženje koriste plastiku, ali i iskorišćena motorna ulja koja dodatno zagađuju vazduh u glavnom gradu. Ono što smo saznali tokom današnjeg dana jeste da ne postoji propis kojim se ograničava upotreba bilo kog energenta u glavnom gradu, a samim tim ni ovlašćenog lica koje bi tako nešto i kontrolisalo. Za kraj ovog uključenja jedna zanimljivost, a to je da su 1. januara 2015. godine gradske vlasti u Parizu zbog velike zagađenosti vazduha donijele odluku da se zabrani upotreba kamina, kojih je u tom momentu u Parizu bilo oko 100.000 u centru, ali i na periferiji. To je izazvalo veliko negodovanje među stanovnicima glavnog grada Francuske. Ipak, ko se odluči na ovaj potez, plaća izuzetno visoku ekološku taksu. Rado toliko za sada, vidimo se i nešto kasnije. Hvala ti lepo, Nataša. Jedna informacija za vas. Vi ste naravno videli toplanu na početku emisije, toplanu na Dorćolu. Snimak koji nam je poslao naš gledalac reporter, vidjet ćete nešto kasnije, jer mi u principu i nastavljamo da pričamo na ovu temu. Dakle, u nastavku Beogradske hronike i ovo. Za neke druge stvari postoje zakoni, na primjer šta da radimo sa lekovima kojima je istekao rok, ali ne i akta koja regulišu proceduru. Nije dakle problem samo u svesti građana. Kada je pitanje koliko imate godina postalo prvo zvanično pitanje u mnogim institucijama? U svojoj prvoj glavnoj filmskoj ulozi posle 32 godine karijere govori naš gost Dragan Vujić. Seku šume nemilice, vlasnici šumokradice, ali i radnici preduzeća Srbija šume. Hrastova šuma nestaje na klizištu u mestu Duboko, a umesto nje sade se bagrem i jasen. Građani strahuju da li će to mlado drveće držati zemlju na klizištu. Evo priče. Toliki nesklad između mišljenja struke i svakodnevice retko smo beležili, a našli smo ga u šumi tik iznad mesta Duboko, čuvenom po klizištu na putu za Obrenovac. Testere preduzeća Srbija šume, tačnije lokalnog gazdinstva, seku vremešne hrastove na zaprepašćenje žitelja Barića i Maštanice. Ja više nemam volje da dođem ovde, jer mi je teško. Meni srce radi, znate kako, 200 na sat, na minut, jer ne mogu da gledam, ovo me boli. Jer neko je to sadio, pa nije neko to bio glup koji je to sadio. Ovde je bilo hrasta lužnjaka i ostalih vrsta, ali prosto stanište nije odgovarajuće. Uostalom, sa sečom se tek započelo i ja moram da kažem da čitavih 11 hektara je ovde u planu da se iseče. Mi to radimo sukcesivno, hektar po hektar i nakon seče se vrši pošumljavanje. Inženjer preduzeća Srbije šume govori o planskoj seči, zasnovanoj i na proceni stručnjaka za eroziju Šumarskog fakulteta.
Posleratno pošumljavanje hrastom lužnjak nije stabilizovalo teren, pa će prema desetogodišnjem planu o gazdovanju šumama potpuno očistiti 11 hektara. Najpoznatiji komšija Dane Korica kaže da time verovatno umire i poslednja nada o mestu za trim stazu, šetnju i rekreaciju Obrenovčana. Vidite, ovi hrastovi daju hlad, deca se ovde igraju, ljudi dolaze na izlet ovde. Mi planiramo ovde da napravimo trim stazu, da narod koji mora da se kreće, to i lekari prepisuju, da šetnja, hodanje na zdravom vazduhu, ovo ono, ovde neće biti zdravog vazduha, neće biti šuma, neće biti hlada. Istina, umesto hrasta sadi se bagren, raste dobro, a negde se i osušio i ne vidi od niskog rastinja. Nadležni kažu da se šiblje uklanja jednom godišnje. Da li zbog nezadovoljstva građana, tek mesto je obišao i šumarski inspektor i ustanovio da se seča odvija po planu, da je izvršeno novo pošumljavanje, ali kako bagrem nije svugde zaživeo, privremeno je obustavio seču dok se novi zasad ne popuni. Stoji u saopštenju nadležnog ministarstva zašto se insistira na bagremu. Prvi mah će možda dati bolje rezultate obzirom da je on vrsta koja em brže raste, ima jako korenov sistem i u tom zaštitnom smislu on se preporučuje na takvim terenima. Ubeđuju da to nije, da to je propalo. Ma kako je propalo, što nije onda pao kad je propao? Ja nisam stručnjak, ali vam kažem, ja sam teško razočaran, a ja se slažem da se šuma proredi. I dok sa bivšeg napuštenog PKB-ovog imanja puca pogled na novi most i Obrenovac, izgleda da je odzvonilo i hrastovoj šumi. Veće stabla posečene su i prema obližnjem Vidikovcu, ispod koga se vidi moć klizišta koje samo put deli od Save. Meštene tvrde da ogolelo brdo nema više šta da uspori, a nadležni da će nova šuma biti korisnija. Kad stasa? Da li seču treba malo usporiti dok nova šuma ojača ili će totalna čistina sve odneti u reku? To je i početak priče, struka ili i reč komšiluka. Postoje zakoni koji propisuju šta da radimo sa lekovima kojima je istekao rok, ali ne i akta koja regulišu proceduru. Nije dakle problem samo u svesti građana, što smo mogli da vidimo i u priči koju ste upravo pogledali, dakle kad je reč o šumi. U ruci Nađe Đikić živin toplomer. Odavno joj ne treba jer koristi digitalni, pa je rešila da ga preda nekome ko će na adekvatan način da ga uništi. I onda sam krenula u istraživanja od set reciklaže preko Ministarstva za zaštitu životne sredine koji su me uputili na JKP gradsku čistoću, a oni opet na apoteke. Jednostavno, niko nije mogao da mi pomogne jer niko od njih nije nadležan. U ambulanti Doma zdravlja Palilula žute plastične kese i kutije, mesto gde se odlažu upotrebljene igle, špricevi, ampule, gaze, zavoji. Na zidu nekoliko uputstava, a u hodnicima i čekaonicama žuta strelica. Mi ih ne primećujemo, ali osoblje zna čemu služe. To je put koji vodi do centralnog mesta u podrumu gde se dnevno skladišti oko 50 kg medicinskog infektivnog otpada koji se tri puta nedeljno transportuje u Dom zdravlja Voždovac gde se uništava. Naše osoblje koje je posebno obučeno, to su spremačice, one u određenim vremenskim intervalima skupljaju taj medicinski otpad u žute kese i odnose ga u naša privremena skladišta posebnim putem koji za to moraju da poštuju. Vozači transportnim vozilom skupljaju svih ambulanti Doma zdravlja Palilule infektivni medicinski otpad i transportuju ga ka Domu zdravlja Voždovac. Puna kesa lekova, a niko nije nadležan. Čak ni apoteke. A trebalo bi. Sasvim je druga priča kada je u pitanju njihov farmaceutski otpad, u koji takođe spadaju lekovi kojima je istekao rok, ali i materijali koji se koriste za njihovu proizvodnju. Godišnje to bude oko jedne tone. Vodi se evidencija, odlažu se u obeležene kontejnere i predaju ovlašćenoj firmi koja otpad uništava. Zakon o upravljanju otpadom definiše da sve, kako državne, tako i privatne apoteke preuzimaju neupotrebljive lekove od građana.
Međutim, podzakonski akt koji je trenutno u izradi, govorimo o pravilniku o upravljanju farmaceutskim otpadom, treba bliže da definiše način na koji će taj otpad biti zbrinut na pravi način. Tačnije, treba da definiše izbor operatera, koji ovlašćeni operator će to preuzimati i takođe način plaćanja troškova zbrinjavanja ove vrste otpada. Posle svega nameće se zaključak. Zakon postoji, ali nedostaju podzakonska akta koja definišu proceduru. Tek kada se ona donesu, znaćemo šta treba da radimo sa opasnim otpadom, kome ćemo moći da se obratimo kada imamo lekove kojima je istekao rok. Do tada, ko kako odluči, ili u fioku, ili u kontejner. Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine, gost je Hronike. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, nije problem samo u svesti građana. Stiče se utisak, evo, dve priče smo napravili, jedna za drugom, iako uzmemo u obzir i naš početak emisije, nešto je do akata. Ja moram sad da vas pitam, da li je to slučaj u svim oblastima zaštite životne sredine? Dakle, da li sada imamo situaciju da su građani u prednosti u odnosu na svest koja je bila tolike godine, na koju smo tolike godine apelovali? Stiče se utisak da sada građani, kako da kažem, bivaju svesniji opasnosti koje donosi zagađena životna sredina. Od koga? E, to je moje pitanje. Pa dobar dan ili dobroveče. Hvala vam na pozivu i hvala vam što ove teme donosite u vašoj emisiji. I eto tako smo godinu i po dana zajedno sa vama dostigli ovo čemu je sada pričati. Ja se jako radujem tome da su građani postali mnogo osjetljivi na ove teme, a ono sa čime će se sudariti sada je sistem i problem kako rešiti sva ta 40 godina nerešena pitanja. I neće to biti tako lako i neće biti tako brzo. Ali moj cilj i naš cilj jeste bio da postanemo svesni toga gde živimo, u kakvom okruženju živimo i što je najvažnije, šta mi to zapravo radimo sa životnom sredinom, jer na pitanje, a ko je to zagadio životnu sredinu, odgovor je vrlo jednostavan. Mi. E, već kad smo kod toga, znam da smo mi, znam da građani radili, ne rade ono što bi možda mogli bolje da urade, ali ako imamo, a ne jednu jedinu osobu, ona je jedna od mnogih koje su napisale na ovu temu, sa punom kesicom lekova, koja pokušava da negde to odnese i nekome da, baš zato što smatra da će na bilo koji drugi način nekome naštetiti, a i sebi, jel? Ako imamo ljude koji nam kažu ne secite šumu jer ovde je klizište, a toliko smo naučili, a i neko nas još naučio da to može biti samo još gore. Ako imamo vazduh koji je takav kakav jeste, recimo sada ćemo videti i taj snimek našeg gledaoca reportera, govorimo sada sa Dorćola, stiže slika. Dakle, ako sve to imamo, ja vas pitam šta je uzrok tom zagađenju? Mi posledice vidimo. Vidimo posledice, vidimo ljude koji su uplašeni, zabrinuti, ali ne pričamo o uzroku, uglavnom pričamo o posledicama. Šta je uzrok? Pa, odgovor je jednostavan na to. Mi smo žrtva tehnoloških revolucija i naše civilizacije koja je izabrala određene tehnologije da bi rešavala ovo ili ono pitanje. Dakle, danas govorite o tehnologiji farmaceutskoj industriji, dakle hemiji, ili govorimo o grejanju, to je, dakle, jeste priča o elektroenergetskim kapacitetima i grejanju. Dakle, reč o tehnologijama. Uzrok je u tehnologijama koje koristimo. E sad, razvijeni svet to sam htela da pitam. Ih menja i to ide sa, prvo, podizanjem svesti, a zatim ide sa količinom novca koje imate da uložite u sopstvenu zaštitu životne sredine. I mi se sada klackamo na prvom pitanju, to znači na svesti. Mi taj cilj postižemo, to je jako važno i sada sledi taj pritisak javnosti koji mora da se desi na državu i na one koji rade ove poslove, od medija pa nadalje, da bismo mi te probleme rešavali kvalitetno, brže i tako redom. Još nisam do duše nikoga susreo pričajući ovim ponekad i veoma teškim pitanjima, da ne razume situaciju u kojoj se zemlja nalazi, da ne razume da smo 40 godina u drugim tehnologijama i da jedan po jedan problem mogu da se rešavaju. Samo je potrebno da se rešavaju. Ovo što vi sada predstavljate i, recimo, gledaoce reportere, to je jako važno. E sad ono što hoću da vam kažem. Dakle, ako mi sada imamo da je i zakon jasan, da, dakle, to znam sigurno, svi zagađivači moraju da plaćaju ekološku taksu. To postoji u zakonu.
Ja vas sada pitam da li plaćaju i gde taj novac ide? Dakle, sad mi pričamo o nekom globalnoj priči koja je stvarno jedna tema svih tema. Ali kad govorimo o Srbiji i o zemljama Istočne Evrope, kada govorimo o zemlji Srbiji koja nema novca, reći će mnogi za mnogo, opet će reći neko važnije stvari, ali tu se ne slažemo svakako. Dakle, ako pričamo o tome, ako pričamo uopšte o zaštiti životne sredine koja je godinama na repu svega što se dešava u budžetima, našim budžetima, republičkim budžetima, a imamo sve ovo što imamo, da li bar sprovodimo ono što piše zakon i ko je za to odgovoran ako to ne sprovodimo? Inspekcija je najvažnije sredstvo sprovođenja politike. U bilo kom resoru pa i ovom i odgovorni su oni koji jesu u polugama inspekcije i vlasti, gde god hoćete. Ovde nije reč samo o Republici, ovde je reč o lokalnim samoupravama. I danas pre svega pričate kada je recimo zagađenje vazduha u pitanju i tome slično. Mm-hmm. Dakle, o nadležnosti lokalnih samouprava. I ono što je važno, to je da se mora raditi svaki dan na tome da recimo eliminišete toliki broj u Beogradu. Ja sam dojuče bio sekretar u Beogradu. Mm-hmm. Morate da eliminišete ta individualna ložišta ako hoćete čisti i zdravi vazduh. Morate da sa elektranama radite na tome da sa mazuta u Beogradu prelaze na gas. Mm-hmm. Jer je to više struko manje zagađuje. Morate da razgovarate o tome a koje automobile uvozimo. Mm-hmm. Da bi nam vazduh bio čistiji. Jer znate, kad uvezete automobil koji je stariji od 10 godina ili star 10 godina, on vrlo više zagađuje od novih automobila. I nije to samo pitanje socijalno. Dakle, potpuno se razume to da javnost sada je osjetljivija i da mi koji smo država zaista moramo da rešavamo sve probleme. Ali taj broj problema je toliko veliki da se oni naravno ne mogu rešiti preko noći. Ali se moraju rešavati. I rešit će se apsolutno. Što je vaš najveći problem? Vi ste čovjek koji godinama u ovom poslu i volite ovaj posao. Vi ste dosta radili u Beogradu. Što je vaš najveći problem? Čuje li vas neko od onih koji u ovom trenutku odlučuje o tome gde će novac prvo ići? To je jako važno zato što nam se čini kao da postoje samo pojedinci koji su entuzijasti u toj celoj priči. Tu sada govorimo i o građanima, sada govorimo nažalost i o tome što su, koji su o ljudima koji su predstavnici vlasti. Dakle, ja moram da vas pitam, ako na jednom međunarodnom skupu u Sarajevu, dakle, jel, koji se desio ovih dana, da je rečeno da je 16 fabrika na Zapadnom Balkanu, sagrađenih u vreme komunizma, emitovalo 2016. istu količinu sumpor dioksida kao 250 fabrika veće kapaciteta u Evropskoj uniji. Ja sad pitam vas, da li to sada nama neko iz Evropske unije preporučuje neku svoju tehnologiju? Da. I da li ćemo mi morati da kupimo pod nekim, kako da kažem, nepovoljnim ili povoljnim kreditima tu tehnologiju da bismo sebi obezbedili malo bolji život? To vas pitam. Ili ima neke domaće snage koja bi mogla to da radi za manje pare i koja bi to morala da radi, jer već neke zakone koje imamo, imamo, a ne poštujemo ih? Pa ja spadam u lokal patriote u pitanju i vođenje politike i naročito investiranje i poslovi koji se rade. Zašto? Zato što sam negde odrastao na način da sebe doživljam kao dete univerziteta i radi u privredi i tako bio u kontaktu i sa naukom i sa obrazovanjem i tako redom. Dakle, imamo perfektne univerzitetske profesore, imamo perfektne univerzitete, šta god ako priča i misli, koliko god da jesmo siromašni, to ne znači da smo glupi, da smo neobrazovani. Mm-hmm. Imamo perfektne institute. Dakle, nemamo u svim oblastima. Razume se da se to ne odnosi na 360 stepeni naših života. Ali u najvećem delu oblasti koje se tiču životne sredine, i te kako imamo tehnologije, i te kako imamo ljude koji to i te kako znaju. I dalje nemamo sve. I da ono što nemamo, to ćemo naravno da kupimo, da dobijemo na kredit, na bilo koji način. Ali neću, dok sam na ovom mestu, neću sigurno dozvoliti, prvo, da nam se prodaju zastarele i prljave tehnologije. A nam se prodaju? Pokušavaju. Neće se desiti. Što se mene tiče, neće se desiti po svaku cenu. A dobro, vi niste jedini koji se tu pitate. Pa nisam jedini, ali sam presudan u onome kada je u pitanju životna sredina. Mm-hmm. To gde ministarstvo odlučuje i gde ministarstvo daje saglasnost, i tekako sam presudan, ja i moje kolege. Naravno, nisam samo ja u pitanju, ja sam presrećan jer vodim tim perfektnih ljudi koji su bolji od mene u svojim oblastima. To jeste cilj. Srbija može da postane dobro, bolje. Kakvi su pritisci? To što vi sad pričate, to je jedna priča, ali mi znamo šta je praksa. Ne samo kad je reč o našoj zemlji, nego govorimo i o zemljama koje su u sličnoj situaciji. Globalno. Tako dakle, je. Vi imate bogate, imate siromašne. Imate bogate koji jedva čekaju da nešto siromašnima, kako da kažem... Da, bogati hoće da budu još bogati. Tako je. A da siromašni budu tu gde jesu. Ja, sad što vas pitam, sad ćemo da krenemo, evo, najobičnija stvar, evo, uzmemo plastične kese. Mislim, osim što planeta, naravno, ima koristi od toga, osim da mi stvarno kao ljudi posebno ovde na ovim prostorima nismo imali dovoljno svesti o tome, možda još uvek nemamo. Ali ako imamo situaciju da plastičnu kesu, da bismo popravili celu situaciju, jel, neko ko je strana kompanija ovde naplaćuje
da bi popravila našu svest, gde je onda svest strane kompanije i da li postoji ista svest strane kompanije kad dođe u jednu ovakvu zemlju sa onom svešću i onim zakonskim regulativama koje važe za zemlju odakle dolaze? Bravo. To je jedno jako važno pitanje, ali moram da vam kažem da, doduše, odgovor može sad i da vas razočara, ali meni je mnogo lakše da radim sa stranim kompanijama nego sa domaćim, najčešće. Zato što oni u svoje strategije, svoje poslovne politike tamo u inostranstvu, a to znači i ovdje, imaju ugrađene temelje zaštite životne sredine. Sa našim kompanijama to baš nije slučaj. Dobro. Stranci mene bolje razumeju da moraju da poštuju taj standard i mi sa njima imamo manje problema. Pa prvo su stranci počeli da naplaćuju kese. Jesu, ali ja vas pitam što nam naplaćuju kompanije. Dakle, zašto, ako smo svi u istoj priči, zašto plaća potrošač? Ako smo svi u istoj priči. Ako mi... To jeste, vi ste tu pravo kad pogledate da to je jedini način kako ćemo se naučiti nečemu. Jel? Pa mi smo svi zagađivači. Kazni me pa ću znati. Ali i trgovci su na neki način zagađivači. Jel tako? Plaćaju, oni već plaćaju. A ako još imamo u vidu, mislim, to vas pitam samo zbog nekog primjera. Zašto onda nemamo papirne kese? Dakle, imamo neke, zašto nemamo papirne kese? Pa ako, onda ću ja, dakle, platiti papirnu kesu, ali onda znam da radimo na istom zadatku. Ne kupujem plastičnu, na kojoj uzgled bude rečeno stoji reklama te iste firme, ili koje druge, nebitno. Znači, ok, sad ćemo svi zajedno da radimo, onda ću ja da platit ću, jer ne znam šta znači kesa za planetu, naučit ću ako budem plaćala, ali onda ću da platim papirnu kesu dok ne naučim konačno. I onda ću znati šta plaćam. Ovako, ako plaćam plastičnu kesu, imam nekad utisak, koliko god da sam svesna ili nesvesna, da nekako pokušam, da na neki način neki novac dodatni ide stranoj kompaniji. To je samo primjer. Da li to sada može da se preseli na sve druge strane kompanije koje ovde rade onako kako možda mogu da prođu? Oni misle da mogu da prođu. Naravno da deo tih kompanija svakako se prilagođava našem mentalitetu, jer naši zakoni su priča koja je dosta harmonizovana sa evropskim zakonima. Sada kod nas je više problem u sprovođenju svega toga. Ali to je proces koji mora da prođe i mi moramo da prođemo. A šta ćemo da radimo dok taj proces narađe? Znate, kad sam postavila pitanje, prvi put kad smo čuli da smo najzagađeniji Beograd i ostali gradovi u Beogradu, nije bilo tačno. Pa dobro, ali tome se priča. Dakle, i to je pitanje onda zašto se toliko priča. Rekoh ja na početku emisije. Svega je bilo i dosad, pa o tome nismo pričali. Ali, ja vas sada pitam. Dakle, ako imamo takvu situaciju, onda kad pričamo o tome, onda kažem, dobro, kad dobijemo tu informaciju, šta mi sad radimo? Ako će naš život izgledati kad vidimo ovakve parametre, da izađemo, a vidim da će to biti i preporuka, da ne izlazimo na ulice, da stavljamo maske. Kako da vam kažem, to jeste deo nečega što je dobro upozorenje. Ali je pitanje kako smo mi dotle došli. Kako smo došli dotle da neko nije ispoštovao zakon pa nešto nije uradio što po zakonu stoji. Dakle, ako imamo filtere, vi sećate neke stare zemlje, stare Jugoslavije, ja dolazim iz Kolubarskog kraja, tamo apsolutno nije mogla i nije smela da radi ni jedna fabrika, ni jedna termoelektrana dok nije bilo odgovarajućeg, najsavremenijeg filtera koji je na ovaj ili onaj način umeo da spreči emisiju tih otrovnih gasova. Pa to je sad jedno sociološko i političko pitanje. Šta se nama desilo u stvari? I bez želje da zagazimo u dnevnu politiku, jer ne dozvoljavam da se ekologija koristi kao sredstvo u dnevnoj politici, koliko god je to moguće. Ovo čemu vi govorite je pitanje tranzicije. Gde su zapravo, šta se desilo u tranziciji, ne samo našoj zemlji. Dakle, to je čitavo okruženje koje ste vi u stvari također spomenuli, gde su iste okolnosti, potpuno su isti okolnosti, parametri, uzroci, posledice i šta god hoćete, zagađenja čak. Tranzicija je polomila sistem vrednosti u društvu. I tako je polomljeni sistem vrednosti u društvu doneo sve ono što smo vi i ja, za razliku od ovih mlađih koji se i ne sećaju koje čega, doživjeli da više ništa nije važno, da se ne poštuju propisi, da ne postoji mehanizam državni koji je dovoljno efikasan da može da natera da se sve to desi. I mi smo sada negde zadnjih godina u pokretu tog točka da se odgovornost mora vratiti, da se pre svega sistem vrednosti mora vratiti. Bar kad je ekologija u pitanju, mislim da smo na dobar način godinama u Beogradu to uspešno radili. Dakle, ne samo ja, nego i moji prethodnici, jer ja ne mislim da je sve počelo sa mnom, naprotiv. I da to nastavimo sad da radimo u ministarstvu i da sad sve ovo o čemu pričamo. Dakle, nije se pričalo, isto je bilo zagađenje manje više svih ovih godina. Samo se nije pričalo o tom. Gde su vam Burići, kratko? Oni za koje znamo, na mestima su na kojima treba da budu. A za one koje ne znamo, jesmo prestali da zovemo, da pitamo i da tražimo? Nismo, još uvek se bavimo time, samo to nije sve toliko javno. E, ovo je najjavnije. Ovo je ona kesa s početka. Teo sam to da vam kažem. Samo da vam kažem. Pošto je naša
reporterka pokušala, a pre toga i naša Beograđanka, pa nije uspjela. Evo ovako, ja vama dajem ovu kesu. Vi vidite s njom šta ćete. Kad budete videli gde ste ostavili te lekove i gde možete da ih ostavite i sa zakonom i bez podzakonskih akata, vi nam javite da bismo drugima na isti način razmišljaju mogli da rešimo. Draga Rado, dragi gledoci, dakle ova kesa sa lekovima i u zakonu o upravljanju otpadom u članu 56a piše da je svaka apoteka obavezna da primi lek koji ste doneli i iskoristili. Dragi u istom tom zakonu o upravljanju otpadom se tačno zna, kao što je koleginica koju ste snimili rekla, da postoji u ovoj Srbiji preko 120 registrovanih firmi za bavljenje otpadom, naročito opasnim vrstama otpada, koje su zadužene i vlasne da se bave ovim poslom. Što će reći, sve ustanove koje se bave trgovinom ovim stvarima o kojima sada pričamo su obavezne da prime i one znaju, vrlo lako će naći na sajtu Ministarstva životne sredine kojim firmama mogu da se obrate i da ovo što je sada na izvestan način otpad plasiraju u skladu sa zakonom istim tim preduzećima. Dobro, dragi ministre, ja onda vama želim uspeh u svakom smislu te reči i verujem da ćete me izvestiti o tome da li ste uspeli. Rado. A probajte nekog drugog da pošaljete da ne budete to vi. Pa ćete ja mislim mi onda, da nisam toliko prepoznatljiv. Pa ne, jeste, evo sad posle ove emisije sigurno jeste. Pa ćete mi onda reći da li je uspeo taj neko ono što piše u zakonu, a neko ga nije ispoštovao. Između ostalog, mogli biste možda poslati inspektora, ne govorim samo o apotekama i apotekama. E, upravo ste, nemamo dovoljno inspektora. Sada tako je, oni imaju svoje probleme. Nijedna od apoteka verovatno ne bi izgovorila ovo što izgovara da ima određene rešene i razrešene ruke. Dakle, i dalje smo verovatno u nečemu što se zove prepoznavanje ili neprepoznavanje pod akata, pravilnika i tako redom. Biće donešen uskoro taj pravilnik o farmaceutskom otpadu, ali on ne sprečava ovo što ja kažem. Dakle, zakon je vrlo jasno rešio šta razumem ja unutrašnje probleme. Nekada davno sam bio upravo na odboru apotekarske ustanove i savršeno znam. E, onda sve znate. Šta oni jesu kadri, šta nisu kadri da rade, puno se toga do duše promenilo jer ja imam puno godina, pa je to bilo davno. Ali ovo što govorim je istina. Samo treba da se pozabavim malo više ovim o čemu sada govorim. Nije to lako, razumem, ja ne ljutim se, ja ni na koga. Treba da prvo budemo svesni toga, drugo treba da se potrude malo da se ovo izvede i treba, razume se, na tenderu ili negde drugde da izaberu firmu koja ovo radi. Sve smo se razumeli. Mi smo se sve razumeli, sve košta. Sve ste rekli u zadnjoj rečenici. Sve su to naši problemi. Hvala vam lepo. Verujem da će ta kesa završiti tamo gde treba. A što se tiče vazduha, nadam se da ćemo dobiti bar jedno objašnjenje ko to zagađuje protivzakonito Beograd ili sve druge gradove u Srbiji. Samo sekundu. Zato što je važno. Energenti. Dakle, ključ. Pa dobro, ali energeti, vi znate, mislim, nismo toliko siromašni da ne bismo znali i ne bismo umeli da oni koji nas zagađuju, nije to samo domaća privreda, mogu da i plate ono zbog čega su ovde. To je negde što mi možemo da ako ćete velike priča. Gradove, najveći zagađivači su generalno elektroenergetski kapaciteti za grejanje. Dakle, to je plane. Tačno. To su toplane, to su individualno ložište i to je saobraćaj. Ok, sve se mi razumemo, mi se svakako čujemo i vidimo vrlo brzo. Nadam se da nećemo samo danima imati istu tezu i istu informaciju na samom početku emisije. Imam utisak da ljudi polako, kako da kažem, osim što su uznemireni, razmišljaju o tome šta je sve uzrok i gde taj uzrok može da bude. Ne samo u sebi. Hvala vam još jednom. Hvala još jednom što ste bili ovdje. Hvala vam, vidimo se. Vaši. Mi ćemo i dalje sa nekim uobičajenim, vrlo teškim pitanjima, iako tako ne izgledaju u prvi mah. Kada je pitanje koliko imate godina postalo prvo zvanično pitanje u mnogim institucijama? Ovo je zapravo priča o tome šta je starima teže od same starosti. Živimo u doba diskriminacije, u kulturi gde se starost smatra propadanjem, gde je sramota ostariti. To sam čula u autobusima. Uglavnom, deca, gde si se buskarao sad, napenalila. Šta ćete tu ili u autobusu ili tako nešto? Zašto da ne? Zašto da ne idem ja u autobusu, recimo, starije žene? Treba da idu, naravno. Šta da rade kući? Brutalne šale na račun starosti slušaju naši stariji sugrađani. Moguće da je za neke šala, ali to je daleko od šale. Rekla bih da je to prosto obest onih koji govore. To nam samo priča i koliko su snažne predrasude i stereotipi u odnosu na stare. Kako se osjećaju? Povređeno, poniženo, poneko tužno, poneko se osjeća i razočaranim. Ako uplaćujete putno osiguranje, prvo će vas pitati koliko imate godina, jer se u skladu sa tim formira cena.
Ako pokušate da posle 78. godine podignete kredit, u bankama ćete dobiti odgovor ne možete, zato što ste stari. Pojedine banke neće vam izdati ni čekove. To je par excellence diskriminatorno ponašanje, jer svako ponašanje prema jednakima, nejednako, je zapravo diskriminacija. A svi smo mi rođeni jednaki u pravima i u dostojanstvu. Imali 78 godina, imali 18 godina ili 35 i 40 godina. Treba da prave drugačiju politiku prema starijima i da budu kriterijumi, recimo da ne mogu da im daju na duži niz godina, da budu veće garancije da obezbede za slučaj da se dogodi to i to, ali nikako da kažu, e, dovde možemo do ove godine, posle kad napunite 78, kao da oni sad znaju da će neko umreti sa 78 ili 79. Svi smo mi smrtni. Penzioneri jedini imaju garantovan stalan izvor prihoda, a to je penzija, i bitni su kao potrošači. Ali gde su oni u reklamama kojima smo obasuti na svakom koraku, osim u onima koje reklamiraju kreme za reumu ili lepak za zubnu protezu? Da li ste ikada videli 70-godišnjake koji reklamiraju čokoladu? Što ne bi se reklamirao? A ste videli nekog na reklami? Nema, ne. Stariju osobu ne, koja reklamira ne. Čokoladu? Kod nas nema. Jedete čokoladu? Ne, pa normalno, normalno. Najveći podstrekač diskriminacije su reklame koje promovišu torturu mladosti, kaže Brankica Janković. U želji da zaustavi diskriminaciju starih ljudi, Kancelarija Poverenice za ravnopravnost poslala je preporuku svim marketinškim agencijama. I psiholozi tvrde da je diskriminacija kod starih izaziva loše raspoloženje i depresiju. Mi smo u kulturi u kojoj se starost smatra nekom vrstom, da kažem, propadanja, loše osobine. To tako nije u tradicionalnim društvima. Star čovek je nakupio mudrosti, on je time vrednovaniji. Znate, svi pamtimo patrijarha Pavla i slične priče koje su veoma bitne za jedan narod. Ali starenje se nekako pretvorilo u neku vrstu propadanja. Stare ljude lako zaboravljamo, oni se osjećaju usamljeni. Činjenica je da neki danas ipak poštuju starije generacije, mada statistika kaže da su oni bili cenjeniji u prošlosti. Bilo bi lepo da se ponekad vratimo u prošlost i da se pre nego što izgovorimo bilo kakvu ružnu reč, setimo da je danas uspeh ostariti. A to želimo svima. Fudbaleri Partizana će u subotu protiv Proletera odigrati prvi meč na stadionu Partizana u zvaničnom vlasništvu sportskog društva Partizan. Presudom apelacionog suda Partizan je i zvanično postao vlasnik svog stadiona. Trenutno u Beogradu 13 stepeni, noćas i sutra suvo, kiša i zahlađenje od petka, slede Beogradske vesti. Odbornici iz Skupštine Beograda razmatraće na sednici u ponedeljak 25. februara rebalans gradskog budžeta koji predviđa izdvajanje 35 miliona evra za nabavku novih vozila za GSP i subvencije za gradsku čistoću za nabavku nove opreme za upravljanje otpadom. Plan je da se u narednih 6 meseci nabavi između 210 i 230 novih vozila i da sva budu isporučena do 1. septembra, kada počinje naredna školska godina. Na dnevnom redu će se naći i kadrovske odluke, a po skraćenom postupku odbornici će odlučivati o razrešenju i imenovanju direktora i VD direktora u pojedinim gradskim preduzećima i ustanovama. Pomoćni gradonačelnik Andreja Mladenović i direktor kompanije Lukoil Srbija Aleksandar Simbirijov potpisali su u Starom dvoru sporazum o saradnji. Potpisivanjem sporazuma grad Beograd je nastavio višegodišnju saradnju sa ruskim energetskim gigantom, koji je brojnim akcijama pokazao da je društveno odgovorna kompanija. Lukoil je financijski pomogao da se održi niz manifestacija u Beogradu, poput Festa, Martovskog festivala, Dana Beograda, Dana slobode, a od ove godine i džez festivala. Pa da, nešto šapućemo, nešto pričamo, čuli ste o čemu, ko je gost na početku emisije. U okviru srpskog takmičarskog programa na ovogodišnjem festu publiku očekuje i film Psi umiru sami, reditelja Nikole Petrovića. Dragan Vujić Vujke je gost Hronike i evo,
Pazi, da li moguće stvarno? Dobroveče. Ja sam pre 6.25. Čekaj, samo mora da te... Pa, zaslužio si. Posle informacije da posle 32 godine aktivnog bavljenja glumom i ne znam koliko uloga na stotine, ovo jeste zapravo tvoja prva glavna uloga na filmu, je zaslužila i mnogo više, celu emisiju. Što kaže Boda, moj drugar i kolega u predstavi Zvezdara teatra Grobljanska ulica, što kaže naš narod, dočeka smo i ovo. Dočeka smo i ovo. Dobro, sad ja mogu da te pitam kako se desilo da do sada nije bilo glavne uloge, ali neću. Zato. Zašto? Zato što mi se čini, u stvari ne čini mi se, nego znam da, kako sam ja bila iznenađena, verovatno su mnogi ljudi koji gledaju ono što ti radiš, zaprepašćeni time, jer mi se čini da si ti u svakoj ulozi koju si odigrao negde bio neki glavni lik, bar za nas koji to gledamo. Je li to toliko, mislim, teško? Šta je teže u stvari? Teže je, to što moj govorio profesor Rade Marković, teško je da traješ. Da traješ i negde si u zlatnoj sredini. Kao onaj u golmanu waterpolu, moraš da radiš rukama i nogama, stalno da se održavaš na vodi. Kad primiš gol, ti si kriv. Kad ovi daju napadu, niko te ništa ne pita. Ali bez obzira na sve to, meni je sreće i zadovoljstvo što sam radio sa tom mlađarijom. Nikola je režiraš i ovaj film, a trajalo je sve to sa prvom dogovornom probom do večeraš i do 27. kad je premijera, 3,5 godine. Što znači negde ostare sam u tom smislu. I negde sam ja bio ponukan idejom. Sve ovo što viđe narod rađe u ovom filmu je sve 360 stepeni drugačije. Igram jednog inspektora koji je negde čovek iz naroda od krvi mese, koji ima svoje dileme, probleme, rano preminula supruga, ćerku nije video 15 godina, radi na poslednjem slučaju pred odlazak u penziju. I negde ceo film odiše jednom atmosferom koja, rekoše neki ljudi koji su gledali neki materijal, kaže da malo liče na te nordijske krimi filmove. Zato je to verovatno i razlog zašto su već unapred zainteresovani baš ti te kulture i te zemlje za film, ili da ili ne? Pa jeste, ja se nadam da jeste, što kaže Humphrey Bogart, možda je to početak jednog divnog prijateljstva sa nordicima. Ovaj film sam po sebi je negde pravljen bez nekih preteranih finansijskih ambicija i mogućnosti, nekih štap i kanap, ali ne vidi se to na filmu, što je najvažnije. Ali pazi sad, ti pričaš o tome, bili su pre dva dana ovde i mladi divni glumci koji su napravili film tinejdžerima i oni isto govore na taj način. Dakle, svi filmovi koji se nađu nekako na festu, koji će se naći na festu domaći, imaju sličnu priču. Sa malo para i mnogo entuzijazma. I sa temama koje nisu uobičajene u našoj kinematografiji. Zapravo, mladi su sve reditelji i oni pokušavaju da pronađu neki svoj put i neki svoj način. Pa to je negde energija tih ljudi koji imaju šta da kažu. Sad, naravno, okolnosti čine da prerogativi za snimanje jednog filma, pogotovo u Srbiji, svodi se sve na... I onda Nikola koji je pisao i scenarij, koji je bio i direktor fotografije, koji je... Znate da taj scenarij mnogo ima veze i sa njegovim privatnim životom, da tu ima dosta stvari koje se... Ima autobiografskih momenta. Ima tu i svega svačega što mene najviše talentovanim ljudima. Mina Obradović, koja je moja filmska ćerka, već imala premijeru u Kralja Betajnova i Jugoslovenskom dramskom. Nikola Šurbanović, već etablirani mlad glumac koji je na Sterinom dobio nagradu za najbolji mladog glumca. Draginja Milosnić, koja je radila kod Kusturice, Stari Asovi, Žika Todorović, Miloš Timotivić, Šepetkovski, Jovan Jelisavtić, jedan mlad momak koji ima isto što da kaže. Energije, kad se sve to sastavi, taj Dekartov koordinatni sistem XY proizveo je film koji je negde početak sa 2 sata u Komak dvorani, odnosno bivšem domu sindikata, Psi umiru sami, jedan vrlo metaforični naziv, a o ukusima ne vredi raspravo. Dobro, pričat ćemo posle toga. Hvala lepo, srećno s filmom, svakako. Hvala lepo. I tebi i celoj ekipi. Hvala. Vi ostanite uz RTS, sutra u našem jutarnjem programu gošća Ivana Španović. Sjajna Ivana Španović, lepo što ste bili sa nama danas, vidimo se u petak i ja vam želim naravno i danas prijatno večer.